kada smo u situaciji da sve ono što ne možemo da rešimo kroz pravne procedure, kroz odluke legalnih i legitimnih izabranih predstavnika, građana, kada smo u situaciji da sve ono što se u institucionalnom smislu u okviru kosovskih zakona donosi na tom, ako hoćete, lokalnom nivou ili na nivou političkih predstavnika Srba u drugim različitim institucijama, kada dođete u jednu takvu situaciju da to ne daje rezultat, naravno da onda te teme moraju da se nađu na stolu u dijalogu. I moj odgovor je da, ja mislim da tema imovine mora da se nađe na stolu briselskog dijaloga, u okviru briselskog dijaloga, iz proste činjenice, a to je zato što ta pitanja se nisu rešila kroz one mehanizme koje mi imamo unutar institucija. Ja mogu da govorim u primerima, od Ski centra Brezovice do nekih drugih primera, tako da ja i te kako podržavam i mislim da je način da se ovo pitanje reši upravo kroz dijalog u Briselu.